Dobar dan, komšinice. Ste čuli smo dobili treće dete. Pa kako nisam, komšija, čestitala sam svaka čast. Evo sad samo da se spremim i dolazim kod vas. Pa, puno. Nego, teo sam da vas pitam sad dok ne dođete gore, jel imate vi možda nekih problema, šta čekate? Nema nikakvih problema. Hoćete da me pitate, komšija, da li imamo seksualne odnose, ja imam i muž. Mislim, koliko često i to. Ima, hvala na pitanju, i kad ima to, pršti, komšija, pršti, verujte, mislim, u bukvalnom smislu. Sad smo nešto malo utanjili, on je treća smena, ja prva, i kad se vidimo nikako da se poklopimo i malo nam se priča, ređe se viđemo, ali inače super smo. Joj, komšinice, meni sad neprijatno, nisam mislio ništa loše. A komšija, pazite sljedeći put šta pitate, ali ovako sam zadovoljena. Ako ste me to pitali, stižem brzo. Kako ti radila nokte, si zadovoljna? Ćeš koca malo? Neću Coca-Cola, što je bitala Coca-Cola? Uradila mi super, vidi, imam i palmicu, pre moja Sneža, super mi je stavila to, nego... Sedela je tamo neka devojka, ona mene mrzi kad smo je došli u taj salon. I oko sedi i gleda me, naravno, ljubomorna na moje nokte. Pazi, ona njoj uradi iste nokte kao meni. Ona ne bi imala tako gracioznu šaku, razumeš? Pogledaj. I ona meni kaže, jo, Mica, čula sam u salonu u jednom gradu, imaju 50% popusta za anticelulit masažu, pa idi ti malo. I ja idem na anticelulit masažu. Znači, tako mi je došlo, onim neistorpijanim noktem ovolikim, da zabijem u zenicu oka. Šta se zaklabio do Coca-Cola, da imam? Evo je. Pa dobro, šta ćemo, gde ćemo sad? Pa ne znam, meni je sve jedno. Meni je bitno da smo ti ja zajedno. Pa ćeš idemo kući i gledamo film onda, a? Pa dobro, ne moramo svaki dan da idemo kući, šminkam se, potrošim kilo šminke da bi me tvoji zidovi videli, neću kući. Dobro, ćeš popijemo kafu negde onda. Pa može, ali glupost, samo ti i ja, a? Pa ću zovemo ove moje da imamo gde bleje, a? A što da zovemo te tvoje? Što mi lepo ne kažeš, Milice, dosadno mi je da blejim sam sa tobom i svaki put te vodim ko neku džumaricu sa sobom u svoje društvo. Neću. Aj zovemo Anu. A tvoje mogu, a? Pa zato što mi moje ne viđamo uopšte toliko često. Hoćeš da idemo u kući pa da gledamo ovaj film, počinje na Pink Hororu, neki tipa ono isterivanje đavola i to. Ajde. Ajde. Komšinice, stanite, alo, komšinice vama pričam. Evo, komšija, izvinite, nešto sam se zamislila, kažite. Pa da li je normalno, komšinice, da proleće vaš tetrapak od mleka i ljuska od jajeta dok ja sedim i uživam na terasi? Pa normalno je, komšija, pa mislim bolje da proleće tetrapak nego da prolećem ja sa 13. sprata. Pa da li vi koliko ja puta dnevno bacam smeće, ja dok stiđem sa 13. sprata meni ode ceo dan. Ne mogu, znate šta, komšija, pošto ste vi u prizemlju, a čula sam da ste samo vi rekli da vam lift uopšte nije potreban, ja ću se fino tako da bacam, pa kad vam samo glavica bude virila od mojih smeća i tetrapaka, možda shvatite da živite u maloj deponici i da je lift nama svima preko potreban. Do tada uživajte u vašoj kafici, ima mleko, prijetno. O, komšija, tu ste. Komšinice, baš nešto danas žena i ja na bazenu komentarišemo, rekao, mnogo ste izgoreli vi i muž. Baš čudno što ste nas gledali, mi gde god da se okrenemo na ovom letovanju, vidimo baš nas. Mislim, niste vi tome krivi što smo mi u jednom bungalovu za jednu osobu smešani je naš četvora. Šta ćete tako i kako? Pa nemojte se žaliti, nama smeta vaša glasna muzika. A jel te, pa znaš šta, mi svake noći čujemo vaše, znate već šta, pa onda lakše mi pustimo ovako muziku lepo vama, Boga mi je lepo i nama. Pa jel imate nekih problema, možda vaš muž ne može nešto da... Znate kako, ja sam htjela samo da se pohvalim da svaka čast u tim godinama, toliko dugo svaka čast, mi nikakvih problema nemamo. Marko, dođi vamo! Šta radiš? Ništa, stavljam naočare. Pa šta će ti naočare kad nema sunca? Gde si našao naočare? Pa možda veraš, u frižideru sam ih našao. Pa ti si ih našao u frižideru, pa tu sam ih sakrila. Pa dobro, jel ti misli da sam ja luda? Nema sunca, on stavlja naočare da bi on zverkao tamo u ovu što ima šortić kao gaće i ovo je kao neki prekrivač od marame. Samo ovde, za šta to prekrivaš? Misliš da ja ne znam da ti to zverkaš, a kao fin dečko? Neću, skidaj naočare, odmah skini naočare. Nema, molim te. Odmah skini naočare, hodaj i pazi dobro da gledaš. Dobro pazi da gledaš, ja nisam luda. Ajoj, dobro je da ste stigli, dobar dan. Dobar dan, djevojko, dokle ćemo? Idemo u onaj novi hotel u Bečićima, kažu da nas same plaže da je ludilo, tako da jedva čekam. Ovde kod vas tako je vruće. Dobro, Milica, da se ne glupimo više, ćemo da idemo kući. Pa daj da se igramo kao da smo na moru, molim te još malo. Ma ne, dolazi u obzir, čoveče. Treba da kažeš samo 5 eura. Pa znamo, ljudi ne gledaju ko budale.